U današnjoj epizodi Ponovo, Carnexova gotovo jela iz ukusi sveta mašine. Ćao drugari! Ćao drugari! Došli nas u još jednu epizodu Tomo, nastavljamo sa degustacijom Carnexovih gotovih jela. Da bome. Šta je to pred nama danas? Pred nama se nalazi bavarsko jelo sa govedinom i vrganjima. Zvuči veoma ukusno i egzotično i prilično sigurno da neće biti to što budemo hteli da jedemo u konzervi. Pazi, mislim, ako bude izgledalo kao što na sliki, bit će cool. Kad je zadnji put nešto što je izgledalo na Carnexovoj sliki izgledalo tako i uživo? Nikad. Realno, retko kada. Nikad. Ne, jeste. Znaš ti jedino što je bilo oni vegetarijanski, on je ličio Dobra, zapravo na ono što je bilo na sliki. Ali, što se tiče ostalih stvari, kako ti deluje ova ambalaža? A mislim, deluje premium, kao i svako njihovo to ukuse sveta. Da, ovi ukusi sveta su malo skuplji, oni su negdje oko 300 i nešto dinara. I navodno dobiješ mnogo bolji obrok. U praksi slažem se sa time, zapravo oni ukusi sveta koje smo pre probali bili su jako dobri. I od tih gotovih jela zaista želim bih da pohvalim Carnex na tom premium segmentu, bez obzira što je možda malo skuplji, ali klopa zapravo je bila prilično jestiva, ako mene pitaš. Moglo je da prođe. Moglo je da prođe, stvarno. Što se tiče nekih informacija, generalno šta nam kaže, ovo je standardno njihovo 10 minuta priprema. Kaže, bavarsko jelo sa govedinom i vrganjima. Znači imamo govedinu i imamo vrganje. Sprobila nekad vrganje. Naravno, to je jedna od najboljih pečurki. Pečurki. Danas smo totalno bez gramatike, hashtag gramatika, može slobodno u komentarima da pišete. Ali ono što želim da kažem jeste da ukoliko zapravo bude bilo pravih vrganja ovdje, ovo će biti sasvim sigurno ukusno jelo. Zato što vrganje je kao neka vrsta začina manje više. Otprilike, ali opet... Ima jako lepo aromu, ukusni su jako, tako da nije čudo što je kralj pečuraka. Ako ne računamo fazon tartufe, vrganje je broj 2 pečuraka. Tartufe su baš hardcore. Tako da zvuči jako interesantno, jako lepo. Što se tiče melane kalorije, to me zanima. 540 kalorija na 100 grama proizvoda. Bogato je zaista. Tako da imaš kao neto količina 350 grama. 350 grama, znači nije, inače su 400 grama ove kao konzerv, ovo je malo manje, ali kontamo da će biti nabijenije sa zapravo klopom. Ali mene sad zanima, šta misliš? I vi gledalci, znači, pauzirajte klip kada čujete moje pitanje i otkucite odgovor u komentarima, da li će da bude vodenasto? Ja mislim da neće. Ja iskreno mislim da neće uopšte biti toliko vodenasto, zato što ovo je kao da imaju drugačiju neku tehnologiju kada pravi ovo jelo. Isto tako ono što sam zaboravio da napomenem, ovde piše limited edition. Znači ovo neće biti u stalnoj prodaji. Sad ne znam šta da mislim po tom pitanju, da li je to dobro ili loše. Ajde da ga ne jedemo, za jedno 50 godina će vrediti nešto. Sigurno će vrediti nešto. Tomo, ajde da ne pričamo mnogo, da ovo stavimo da se kuva 10 minuta i da vidimo kakav je zapravo Carnex. Ukusi sveta, bavarsko jelo sa govedinom i vrganjima. Ništa, idemo da metnemo vodu i to je to. Ajde, vidimo se. U redu ljudi, Toma je sipao ovo jelo u tanjir. Tomo, kako ti ovo deluje? Da čujem utiske. Znate, znači, prvo miris. Znači, miriše kao gospodin od 50 godina koji se nije stuširao i onako podigao mi je. Gospodin se malo znojio. Da, malo se onako znojio. Izgled, kao što sam rekao, bit će čorbasto. Čorbasto je čorbasto, a... Znači, kao što vidite, ovo bi trebalo da bude kao neki, ne gusto, neki sos, ali ovo je čorba čisto. Da, pa mislim, pogrešio sam. Ja sam mislio će biti gusto. Zašto je ipak premium Carnexovo jelo, ali nažalost ipak imamo čorbe. Mene zanima. Dobro. Koliko ti ovdje vidiš pečuraka? Ovo je pečuraka, malo, nema ih mnogo. I generalno ni mesa ni pečuraka nema mnogo, ali ima dosta ovog sosa. Što se tiče samog mesa, ovo zapravo deluje kao meso. Vidiš čak ima i malo masti na njemu i... onako, a? Skidano sa neke koske. Vidi se da je separatisano meso, ali u odnosu na standardna Carnexova gotova jela, zapravo deluje kao meso. Miris, da, slažem se, ali to je miris vrganja, jednostavno nema to prijatan miris. Ko nije navikao na pečurke, znaš, neće mu se svidjeti generalno. To je ono što je
što je malo specifična stvar. Vrganj ima jak ukus dosta, tako da zbog toga je specifično. Ono što moram da kažem, na prvi pogled ova čorba zapravo deluje kao čorba. Znači, gusta je, sve to deluje okej, ali je prilično odvojeno za jelo. Vi slobodno napišite u komentarima kako vam ovo deluje, da li vam je okej ili vam nije okej. Tomo? Znači, ovako, samo da kažem. Da čujem. Koliko dugo snimamo za šta da jedem, ovo mi je definitivno možda čak i najteže nešto da probam. Imali smo još škembiće, znači, ovo mi je teže, znači... Teže to škembiće, a? Da. Boga mi. Ajde, hoćemo da vidimo kako je. Ajde. Mislim, džaba pričam, ajde probamo kako je. Ajde, ću prvo čorbu da uzmemo. Ajde, može. Ajde, prvo da vidimo kakve je čorbe. Čekaj da idemo ovdje. Brate. Znači, kako ima meni stakanje okus. Brate. Ovo je jako specifično, brate. Ne, ovo nije za svakoga, ovo ne. Ovo... Naježio sam se kod to loše. Iskreno budem, ovo je možda čak i jelo koje mi je najteže do sada leglo. Ovo ću probam te vrganj jedan. Evo ti vrganj. Vrganj jedan. Hoću vrganj samo da probamo, a? Čekaj, dobro si rekao sa viljuškom, dobro si to radio. Ok, ovo je vrganj. Ajde vidimo kakav je vrganj. Ajde vidimo kakav je. Ovo nije bio vrganj, ovo je bilo parče mesa, brate. Evo ga vrganj. Ja sam vrganj. Evo ga vrganj, da vidimo kakav je vrganj. Majko moja, kako je gigavo. Žilavo, da? Gigavo. Ali ovo je drška vrganja, ovo nije vrganj vrganj. Ja sam baš probao vrganj vrganj, znači baš onako... Čekaj. Vrganj. Mada više imaš osjećaj kao da jedeš mast nego da jedeš vrganj. Jel se slažeš? Meso kako je dobro. Pazi, moram da kažem, parčići mesa su veliki prilično. Ja sam malo probao meso, nije bilo toliko loše. Žilavo je dosta. Bezukusno je. Jebote, znači, u životu se nisam više mučio da pojedem nešto, ne mogu da verujem. Teško je, jako je teško za jelo. Sad će neko da kaže, di je leba? A di je leba? Majko. Sjedaš tek, di je leba? Ovdje mi leba ne pomaže. Ni leba ne pomaže, a čekaj ti probaš malo, sa čovjek da probam. Ja ne mogu, brate, majko ne mogu. Znači, ovi Bavarci, brate, oni ako nešto hoće da pričaju o hrani, majko moja, mislim, sigurno je prava stvar mnogo bolja, ali... Ova replika ili ovaj pokušaj toga što oni žele da naprave, majko moja. Pazi, ovo zapravo jeste pokušaj, mislim, konzervirana hrana je u pitanju da se ne lažemo. Ali, teško je za jelo, mada moram da kažem, teško je za jelo zato što je takva vrsta jela. Evo ga vrganj. Da, izgleda kao... Bukvalno kao mast da jedeš, ono, istopiti se ustima. I ono ljigavo je malo, bukvalno kao salo da jedeš, znači. Svinjsko salo kao. Ali pozitivna stvar je, ima vrganje zapravo. Ima mesa, delića mesa. Ukus. Mislim da je stvar ovdje da ti se ukus neće svijeti uopšte, da je užasno s ukusom. I kao jelo moram da složim, užasno je. Ja ga lično ne bi kupovao. Zato što jednostavno, najgori dio tog jela jeste taj ukus koji uopšte... Ja ovo ne bi ovo dao za premium jelo, to je problem. Znaš što je najveći problem? Šta? Jedina dobra stvar, pozitivna stvar je meso. Meso je dobro, mislim... Znaš što imaš pravo meso imaš. Pravo meso, tako, i stvarno onako i mekano je i jeste malo žilavije, ali bože moj. Meso je, zapravo je meso, da. Nije ono kao ona pasta, brate. Ali, jebali su mu kevo s ovim začinima i ovim vrganjima i ovom čorbom i ovim lukom i... Ja ne znam šta su sve stavljali više ovde, ali brate mi. Jako je teško za jelo, stvarno se. Što se mene tiče, moji utisci, ne bih preporučio nikome da proba ovo jelo, zato što je stvarno ukus ono kao grozan. Ali, pozitivna stvar, imate pravo meso, to ste vidjeli, imate pravi vrganj, imate čorbu. Ali, ovo ne zaslužuje, bukvalno ne zaslužuje ime premium Carnex jela. Znači, od svih premium Carnex jela koje smo jeli, ovo je ubedljivo najlošije koje smo do sada probali. I zbog toga ja vam ne bih preporučio ovo da probate, već da preskočite i da uzmete neko od drugih premium njihovih jela. I mislim, totalno mi je jasno zašto je ovo limited edition, zato što ono fazu neko će probati jedno. Ovo je bukvalno kao ajde da probamo kao da imamo da li će da prođe. Po meni ovo ne prolazi i to je manje više to. Mene još mi je nevjerovatnije car koji je rekao da ovo je dobro. Pa ne, mislim da je ovo bilo okej, ajde da probamo, ajde da ubacimo nešto novo, nismo duže vremena ubacivali nešto novo. Da uzmem nešto egzotično, može to iz taj bavarski fazon. Milane, koliko snimamo epizoda?
U koliko epizoda si ti vidio mene kako ja ispljunujem hranu, ja ne mogu. Niste vidio koliko dugo ispljunuješ, ali da, slažem se. Promaši. Slažemo da je promaši. Čist promaši. Tako da, društvo, na tome će se završiti naša današnja epizoda. Ono što mene zanima jeste šta vi kažete o tome, da li se slažete ili se ne slažete sa nama, napišite to dole u komentarima. Mi se nadamo da će Carnex se pojaviti sa nekim novim, zanimljivim jelom od ovoga, ali nemojte isto tako da brinete, imamo i neka obična Carnexova koje treba da probamo, kupili smo neke dodatne ukuse, tako da ukoliko vas zanima šta ćemo sledeće da probamo, obavezno sačekajte sledeću epizodu. Toliko za danas, do sledeće epizode, vidimo se, čao! Ćao!